posebno ljudi ćemo da su u novoj epizodi. Danas sam snimio dosta videa, ali evo, opet je ovdje, znači će i te one masi da li neče ono maj. Nema baš šanse. Evo, opet je Filip došao kod nas i doslovno je opet pored mene. Prošli video s Brawl Stars je bio baš cool jer sam to dobio frame. Prošli video s Brawl Stars je bio neđe na mapu. Da, ali onaj put kad sam to. Da, očekujem. Sve misle da to ne vješta. Ali ne možeš da sam u drugom klubu, oni sam ti different. Čekaj malo. A file. Da vidim svoje... Možeš ući! Kako? 99 ljudi! Livadari, ne sve veliko, veliko, i sve često potrebno da Livadari, brže. Fail Filip.
nema pse, nema psovanja na mojem kanalu. Kad budem radio tebi, probat ću to radim preken. Pa ja ne radim te napravio da je pip. Događa se neka jako čudna stvar, pa ću spauzirat video, samo da čekaj di je to. Stop ili pao?
Ej, ljudi, ma ništa, sam nam je došla neka dosađivačica, valjda je neka iz siromah, pa nam je došla. Inače, snimamo na ulici, tako da... Šta ti misliš, Filip? No, ne znam, stvarno, kako dosađivačica. Nego, ajmo, mili. Evo, ja sam ušao i ko ću da izaberem, pa naravno. Ne može već da stavim počarom. Žuta! Ja mogu išto... Što? O jo. Što je slučajno? O, moja nekako. A da, to sam već čitao, ali nisam znao. Fast family. One night. Evo da si. Evo da si isto koji ti. Ja uzim si isto koji ja. Pa da, ne mogu ti daj na meku od svih.
više radit ćemo. Ja ću pokazati koji su nemorali. Ti si panj.
Ne, bro. I cijelo vrijeme moraš igrati s Rosom. Aj, ti spaj. Joj. Njoj. Nisam joga. Filip.
A daj sam umri. Sad možemo igrati, mijenjati pravile. Time to take care of the weeds. Sad, a ti
A ti si toliki noob da ne znaš ni šta. Šta kad? Znači, ti ovo ne znaš. Znači, jel vidiš, znači, ovo, šta je ovo? A ne, šta je ovo kad on ne ispali? Ne. Ono udari s nogom i ovako ide zemlja. Udari s nogom. Ovako. Ovako, ovako, i onda se ovako digne zemlje i ide. Ne, vidi se da ovako. Ne, ono ovako. Ovako, gledaj. Vidi se da ovako napravio. Ovako se spusti. Nije, ovako. Ovako. Da ti vidiš što oni meni pišu u komentare. Ajde da igram. Ajde da No.
Bibi, vlog, ništa, ajde otvori mi. Koliko ja imam token dubleta? Bilo koji brawler. Ne, ali jedan to, jedan. Da, jedan. Skoro što mi uključiš jedan kill. Kome nekoliko imam token dubleta i koji mi je brawler sad u šoku za 349 gema? Inače košta 350 gemova, a sad je 349. To je jako velik popus. Baš. Jedan gem. Ako je slobodno, stavite like da ne smrdi više ovom elpivu ispod pažuha. Ne, jedan bravo boss. Ako, dobio sam jedan tiket. Sad imam dva tiketa. Uj. Znači, pobjedi. Sad ćemo odigrati jedan big game. Može sam. Da, ako imaš. Leona je mogu. Stavite like za moje glatko dupe. Filip! Neko sam za moje glatko dupe. Čekaj! Ja ću se ja čekat tako u šipka ako se ti neko zove u klasu. Pa dupe. Da. A Filip, ti da li je?